Dobro, to ste rekli. Sad opet mi... Može, izvolite. Kažete, roditelji učili ranije, kad se vratimo kroz istoriju, dve osnovne stvari. Sloboda i dostojanstvo. Zašto mene nisu učili? Evo, moja majka i moj otac su bili deca komunizma. Od malena je bilo ćuti, uvek da se povinujem, da budem ja, od kako znam za sebe, uvek sam bio crna ovca ili bela vrana, kako već. Nikad nisam volio, sve su me zanimale neke stvari ovako, vezane za rodoljublje i za patriotizam, ali generacije su tako učili. Ovo nema veze, o slobodi i dostojanstvu, ja sam od vas naučio. Da je to najbitnije. Vidi, ti si to znao, jer je to u tebe utisnuto, a ja sam ga sad samo definisao to što si ti imao u sebi. Jer pazi, svakome od nas je Bog dao dostojanstvo, da smo carski sinovi, da ne voliš niko da te gazi. Imamo u DNK svoj mito. Imamo to u našem duhu koji nam je Bog dao. Imaš želju da budeš slobodan, da nisi nečiji rob. To ti je Bog utisnuo u tvoje biće. Ali oni pokušavaju kod tebe to da potisnu, da ti kažu, ćuti tu budalo, ti si pevac, ti nisi orao, ti ćeš da letiš po nebeskim visinama. Šta lupaš, brate? Nisi se školovao, nisi završio školu i tako dalje, tako dalje, vezano. Tako da, jako je važno jako je bitno šta je u tvojoj glavi. Da imaš ideale. Razumeš? Nekada je mašta. Einstein kaže, mašta je važnija od znanja. Razumeš? Jer ako nešto nemaš u svojoj glavi, ako nemaš tu ideju, taj ideal, zašto ljudi su nesrećni? Zašto ljudima nešto fali? Zato što to nemaju u svojoj glavi. On nema ideju za šta da živi, za šta da se bori, jer su ga ceo život tucali u glavu, a on je, razumeš, ćutao i trpeo i nije pružao nikakav otpor. Moraš da pružiš otpor. Razumeš? Znači ti u svojoj glavi praviš planove. Ne zanima te ovo zemaljsko, ova kokošinci, ova klošarinja. Ti hoćeš da budeš, razumeš, nebeski ratnik, da budeš orao koji leti po nebeskim visinama. Razumeš? I ti se treniraš. Ti se pripremaš za velike okršaje i tako dalje. I onda ćeš da vidiš ljude u kući sam sa sobom priča. On se priprema sutra kad dođe u ovu situaciju, ovu. Tačno zna gde će ovi da ga napadne đavo. I on se priprema, razmišlja šta će da kaže, kako će da odreaguje, ovo ono. Jedan od najvećih šahista svih vremena, Bobby Fischer, on je bio ovako lucidan, bio je neverovatan, razumeš? I postoji priča o njemu, znaš. Jedan njegov prijatelj prolazi kroz parkić i vidi Bobija Fischera, on leži na klupi u parkiću i simulira da diže benč. Ovako. Ja ga gledam, brate. Kaže, Bobi, šta to radiš? Pa zar ne vidiš, dižem tegove. Pa kaže, pa gde su ti tvoji tegovi? Pa kaže, u mojoj glavi. A u tvojoj glavi, a. I koliko dižeš u bendžu? Pa, kaže, dižem 45 kila. 45 kila dižeš, da, 45. A si probao 50 da digneš, ali kao zeza ga. Pa kaže, probao sam, ali ne mogu, kaže, 45. Znači, on u svojoj glavi je izvan ovoga sveta. On razmišlja o nebeskoj realnosti, on ne razmišlja o nečemu drugom. On ne razmišlja o fudbalu, Euroviziji, egzitu, politici, starletama, ali on je u drugom svetu. To je ono što Isus kaže, moje carstvo nije od ovoga sveta. Mi se bavimo uzvišenim stvarima. Oni pričaju Josipu Brozu o zlikovcima, razumiješ. Mi se bavimo Ivanom Crnevićem, kojim se niko ne bavi. Mi se bavimo Kulinom Banom, mi se bavimo Vojvodom Hrvojem Vukčićem, Hrvatinićem, Hercegom Stefanom. Razumiješ? Mi se bavimo njima, prosvetiteljima, knezom Miroslavom. Evo ovi, ja mislim da danas izlazi na YouTube kanalu Dijalog podcast intervju sa doktorom Veljkom Topalovićem. Jednim neverovatnim čovekom koji je sačuvao Miroslavlje evanđelje, najmonumentalnije književno delo možda u svetskoj istoriji. Mislim, ne računa Bibliju. Posle Biblije najmonumentalnije delo koje je neko napravio, to je Miroslavlje evanđelje. I on je to sačuvao i slikao da je danas dostupno ljudima. Ima intervju kako je to sačuvano. Razumeš? I mi se bavimo tim ljudima, mi se bavimo nebeskom realnošću, stvaranjem dobrih ljudi. Ovi se bave zaglupljivanjem, manipulacijom.
Ko će da otme, ko će da drpi? Pa evo ja sam u prošloj emisiji pričao na Kraljevom dvoru Obrenovića. Razumeš, oni piju otrov arsenik u malim količinama, kakvo je to jezero sa krokodilima, da se priprema sutra ako mu neko sipa otrov da preživi, da mu organizam bude spreman na arsenik, na jedan najjačih otrova koji postoji. To je svet u kome mi živimo, razumeš, jezero krokodila, zato mi time ne treba se bavimo, mi treba da se sklanjamo od sveta, jer ćemo da budemo pojedeni. I posle pobili nas u koncentragoru. Pa što nisu pobili u koncentragoru Kostu Pećanca? U Prvom svetskom ratu ili u Drugom svetskom ratu je bio star, pa su ga, razumeš, oni Dražini, koljači prevarili, da je on bio u snazi, ne bi oni nikad ništa njemu mogli. Razumeš, ubila ga bratska ruka. Što su spašavali i američke pilote koji su 11 puta 4 bombardovali tepih bombama Beograd. A to su ideali s kojima se ljudi... I mi ne treba budemo deo te priče. Mi treba da budemo u drugom filmu.